o jednoj sada već odrasloj osobi. Samo sekund. Rodio se u bolnici. Ne, nije smešno. U duševnoj bolnici Laza Lazarević. Dok je njegova majka, kako je to bila teška žena, bila u poseti svom vanbračnom sinu. Evo, pogledajte ove slike. Na slici je mali Nemanja. Imate i ovu. Dobro. Preskočit ću neke manje bitne detalje. Naime, Nemanja je oduvek bio pomalo čudan. Voleo je da jede i da pravi hranu. Ali to je jedino što mu je išlo od ruke. Naime, njegovi roditelji su bili čudni. Pogotovo ona luda majka. A sve je to zbog nje. No, kada je Nemanja već bio dovoljno star da razočara svoje roditelje, oni su se zamislili. Odlučili su da ga načine normalnim čovekom. Polako su roditelji uviđali da... Izvinite. Polako su roditelji uviđali da Nemanji nema pomoći. Stani, Nemanja. Sad ćemo mi da se vratimo. Imaš tu igralište sa strane. Poštovani slušalci, prekidamo program zbog najnovije vesti. Mleko je poskupelo 50% zbog toplotnog udara krava. Mleko poskupelo 50%? Doviđenja, prijatno. Da, tako je Nemanja ostao prepušten sam sebi. Ispostavilo se da se Nemanja ipak snašao. Sredio je šumsku kućicu i počeo život u njoj. Nakon nekoliko godina, Nemanja se razvio u čudnog tinejdžera.
4 lupa, ricinosovo ulje, muskatni raščić i omorač list. Moram da nađem posao. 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 Molim. Molim. Izvinjavam se. Da. Uskoro desila se jedna nevjerovatna stvar. Nemanja je našao posao. I onda je... Bitch, I'll fuck your ass up. Je shvatio šta je to tuga, što mu život uzima i daje. Jatsatsapparidikkarilallantik standulla dipidapidalla ruppatirupirankurikankukka ja kirikanku aratsatsa ja ripidapidillapidit standillandellandoa paripatta paripari standellando ja parillastillande ja roada vadavadavadavadavadavu parisandillastillando vadakadakadakadududeyado Jatsatsapparidikkarilallantik standulla dipidapidalla
Aratata, yaribidabidilla, bidistandillandellando, abaripatita, baripari, baribidibidibidistandellando, yabarilla, stillande, yaro, whatabadabadabadabadabu, baristandilla, stillando, badakadagadagadoo, yaro, yatutsup, baridikarilallandik, taridillandik, standulla, dibidabidalla, rukirangkurikangku, kaya kirikangku, aratata, yaribidabidilla, bidistandillando, abaripatita, baripari, baribidibidibidi. Okej. Plaćena kaucija, ide marš napolje. Nemoj da me foliraš. Nemoj da me foliraš, tebi uvek prekida telefon kad pričaš sa mnom. Ne mogu da verujem da si me ispalio. Matori. Imamo čoveka za naš posao. Evo ga, dolazi. Ćao. Gde si bre čoveče, 100 godina. Imam jedan fin, sofisticiran posao za tebe. Margarin čudesnica. Gde si, matori? Kakav si dobar? Gde je onaj tiket? Gde je tiket? Gde je tiket?
Halo. Ao, maco. Kako ću da te beži bre, marš! I tako je Nemanja našao mir i spokoj. Našavši pismo od svog oca. Nemanja je živio život punim plućima. I svi koji su ga poznavali bili su srećni. Struja, jebem ti.